gužve u prostorijama ove službe od ranog jutra. Nekoliko je tema za razgovor sa načelnicom službe, doktorkom Jasminom Simović. Hvala vam, doktorka, najpre na vremenu. Videli smo i sada, gužve su ovde kod vas u službi, što znači da imate mnogo pacijenata. Je li povećan taj broj u poslednjih nekoliko nedelja, je to tako da kažem? Pa jeste, u poslednjih nekoliko nedelja je povećan potreba za davanje ambulirane terapije u kućnim uslovima, zato što pacijenta ima sve više, bilo je gripa ili bronhitisa, pneumonija, tako da su naš deo službe koji se bavi ambuliranom davanjem terapije u kućnim uslovima i ima povećanu potrebu za njihovom uslugom ceo grad. A naši pacijenti su dobili vakcine, naši stari pacijenti su dobili vakcine i oni nemaju grip. Bilo ih je sporadično onako, otprilike prošle nedelje je bilo 4, preprošle je bilo 8 njih. I znači već je u padu ove nedelje, nadamo se da će biti možda 1-2 ono sa prehladom i eventualno oboljenjem slično gripu, tako da su naši zaštićeni od toga. Svi se nadamo da negde ova epidemija sezonskog gripa jenjava. Kada govorimo o vašoj službi, ona jeste specifična po tome što prosto ne može pacijent da dođe bez prethodnog uputa izabranog lekara. Dakle, izabrani lekar određuje pacijentu da će biti zapravo pacijent službe za kućnu negu i lečenje. Da, izabrani lekar na osnovu pregleda svog pacijenta, on određuje, odnosno zaključuje da pacijent će u buduće biti nesposoban da dođe do njega, do lekara, i prebacuje karton u kućnu negu. Kod nas se dešava da porodica odlazi kod izabranog lekara i onda kaže da on je nepokretan i da ne može više da dođe, tako da ponekad izabrani lekari pošalju karton na sumice bez prethodnog pregleda kod nas, tako da mi kad dobijemo karton iz opšte medicine, organizujemo se u roku do nedelju dana, do kraja nedelje, jer mi pravimo plan kućnih poseta. Ne radimo kao hitna služba ili na poziv da mi, oni nas pozovu, mi odemo na pregled. Već se organizujemo tako što napravimo plan za celu nedelju i onda kad dođe karton do petka, svi u prethodnoj nedelji, naredne nedelje, odemo da ih obiđemo i da vidimo da li su pacijenti stvarno vezani za postelju i počinjemo da registrujemo karton i oni postaju naši pacijenti. Dakle, u zavisnosti od stanja pacijenta, zavisi i broj kućnih poseta, jesam li u pravu ili je to drugačije? Jeste, zavisno od njegovog zdravstvenog stanja. Ako je u pitanju onkološki pacijent, on, ako ima tegobe, onda se češće obilazi, možda u početku kad se karton baš prebaci kod nas, možda budu posete jedan puta u 10 dana, u 15 dana, ali ako se stanje pogoršava, onda posete znaju da budu i 2-3 puta nedeljno, naravno sve zavisi od pacijenta. Ono što je karakteristično za vašu službu jeste da broj pacijenata stalno varira. Kako je trenutno stanje ako pogledate prošlu godinu, recimo, ako uporedite neki broj koji je varirao i tokom prošle godine, ali eto, trenutni broj u odnosu na onaj optimalni broj koji ste imali u toku prošle godine? Pa da vam kažem, broj pacijenata je uglavnom stalan, jer jedni odlaze, drugi dolaze. Jer naši pacijenti koji su nepokretni, naročito onkološki, oni budu možda mesec dana, dva nama, naši pacijenti, a onda dolaze drugi. A u poslednje vreme, naročito za poslednja 2-3 meseca, broj onkoloških pacijenata je baš u velikoj progresiji, što smo iznenađeni, moram da priznam, jer bilo je jedno vreme zatišje, čak jedno 3-4 meseca nismo dobili ni po jedan karton sa onkološkom dijagnozom. Da li je to bilo da su izabrani lekari više posvećivali pažnje, imali više vremena da sa njima, jer onkološkom pacijentu je vrlo bitno da se posveti pažnja i da se pravilno titriraju njihovi simptomi, odnosno da se kontrolišu simptomi. To oni najčešće imaju mučnine, imaju velike bolove, malaksalost, a sve to može da se reši dodavanjem ili smanjivanjem neke određene terapije, zašto smo mi svi obučeni, svi lekari. Kažete povećan broj onkoloških pacijenata, što vas iznenađuje kada govorimo o starosnoj dobi? Mlađi ljudi. To su ljudi u srednjim godinama, na primer od 45. do 60. Znači još uvek radno aktivno stanovništvo koje oboleva od malignih bolesti.
To je podatak koji treba da nas zabrine. Pa trebalo bi već da razmišljamo o tome šta se dešava i da se organizuje palijativni tim koji je za sada u zastoju. Tako da, s obzirom da je naš ministar obećao prijem novog kadra, nadam se da će nas sagledati naši rukovodioci i da omoguće prijem još jednog lekara da bismo imali palijativni tim, gde bi on mogao više vremena da posveti toj patologiji i da obilazi češće pacijente i da im pruži adekvatnu uslugu. Je li vam samo jedan lekar potreban ili je potrebno više? Znam da je nekada bilo 6 lekara, sada radite samo 2. Pa nama je neophodno bar 4, ali bar još jedan sigurno. Mnogo lakše bismo radili i bilo bi kvalitetnija usluga. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama.